Oni putuju svaki dan. Da, svaki dan. Dva puta u dan. Ali je problem malo u tome što oni moraju da putuju svaki dan, da vidu zbog informacije i samo zbog deteta. Ali ljudi su u veoma teškom stanju zato što i oni nemaju na socijalno... Pa video se gde stanuju. Gde žive, sami ste vidjeli, nema šta da lažimo, šta da varamo, šta da pričamo. Ovde su svi potreseni, nemaju ljudi, nemaju odakle. Treba velika pomoć da se pomogne njima. I ako treba svi da se organizujemo i romsko naselje, svi da damo po neki dinar, opština da pomogne malo više, jer su oni ipak najmoćniji od svih. Pa, jel dolazio neko? Pa javili su se ovako, predsjednik mesne zajednice se javio, Radmila Nešić, koordinator, se javila. Dobro, javili se su nešto. Pa organizuju sa opštinom da pomognu nešto. Mi se nadamo da će opština da pomogne, da izađe u susret, jer ovo nije neka zajebancija i nije nešto sad neko da pravi neko veselje, ovo je veoma tužno. Ma neka samo dođe informacija da je dete dobro. Ovo je veoma tužno, samo čekamo da nam javi iz bolnicu da je dete sve u redu, da bude živo i zdravo, a i treba se pomogne da bi se išlo stalno za Niš, jer treba lekovi, treba da se kupuju još neke stvari, rekli su doktori, kad se bude posvestila, to će naknadno... Ma neka, neka prvo dođe, pa posle sve drugo. Dobro, ali... Mora budete hrabri. Mora budemo svi hrabri. Mora, i očekujemo, i držimo se, i verujemo i u Boga. Jel još neko došao od medija da vas pita? Nije, sem vas niko. Doviđenja. Neka da Bog. Neka da Bog. Neka da Bog. Prvo žive i zdrava, a ostalo će se pomogni.